Nedeljne zadatke svi vidimo ponekad kao neku našu obavezu, međutim u suštini to ima jedan sasvim drugačiji cilj. Pre svega, svi znamo da Strong Future International je najveći pobornik tome da mi ne budemo napadni, odnosno da se sami sebe ne dovedemo u situaciju da svakodnevno po nekoliko puta šaljemo našim članovima mailove nepotrebne i na taj način da se dovedemo u situaciju da budemo proglašeni kao spam i da budemo blokirani od strane članova ili samih mail klijenta. Zato nam je on odredio jednom nedeljno svim našim članovima, da li se to radi o našim direktno sponzoriranim članovima PSA ili naših kosponzoriranih članova koje nam je on dodelio, ili uopšte ako želimo da pošaljemo mail svim našim članovima u genealogiji, to odradimo jednom u nedelju dana, u 7 dana, i za to on nas nagrađuje sa 10 versa poena. To je naš prvi zadatak u nedeljnim zadacima. I drugi zadatak je stream post koji mogu vidjeti samo naši članovi ispod nas i u kome mi trebamo nešto kvalitetno poslati našim članovima oko samog rada u SFI ili jednostavno da čestitamo nekom našem članu na postignutom uspehu, da pokažemo svim ostalima ako se neki članovi izdvojili u nečemu u našem radu i tako dalje i tako dalje. Nešto što je vredno za naš posao. Nedeljne zadatke najčešće mi radimo na PSA, odnosno šaljemo našim članovima, direktnim članovima, neku poruku motivacije da bismo produžili da radimo što bolje, što konkretnije, da bismo postigli određeni rezultati u našem poslu. Pošto sam vam već rekao da sam mom članu ja spustio par članova, ja ću sad da izaberem pismo koje sam, recimo, našao, koje mi se dopalo, u kome predstavljamo naš posao, što treba odraditi, kako treba odraditi, i ja ću sad da pređem da im pošaljem poruku koja će biti poslana mojim članovima u sklopu nedeljne zadatke. Kad napišem poruku, ne mora da bude gotova, možemo je pripremiti unapred,
pa je onda samo kopirati ovdje. Možemo ovdje direktno napisati tu poruku. Pošaljemo tu poruku sami sebe, da bismo je provjerili. I nakon toga dobijemo da je pošaljemo našim članovima. Bez razlike da li su to 1, 101, 1001 ili ne znam koliko članova koje smo odabrali u principu kome šaljemo ovu poruku. Znači, ova poruka može biti poslana mojim članovima, direktno sponzoriranim članovima, mojim kosponzoriranim članovima ili mogu poslati ovu poruku mojoj celoj genealogiji. Ovdje spadaju svi moji članovi, svi moji članovi u dubini po generaciji, kao i mojim kosponzoriranim članovima. Kad sam poslao već poruku na moj mail, onda mogu dobiti mogućnost da je pošaljem svim ostalima. Čim kliknem na dugme da pošaljem poruku, ja sam završio zadatak, vraćam se u Ledgeru i vidim da mi je sistem dodao 10 Versa poena za dobro odrađeni zadatak. Sljedeće što treba da uradim je da pošaljem 3 stream posta. Tih 3 posta mogu poslati odjednom u nedelju, a mogu ih poslati u razmaku od 2-3 dana, ali od nedelje najkasnije do subote. Da bih mogao da ih dobijem ta 3 Versa poena. Od nedelju već počinje sljedeći krug nedeljnih zadatka, tako da možemo ovo rasporediti u danima. Ja ću sad da pošaljem stream post, to ću da radim u korak, znači ništa mi nije pripremljeno. Evo, ja ću ovo iskoristiti, jednostavno da bih vam pokazao i nešto drugo, a radi se o tome da kako otprilike možemo postaviti i sliku na samom postu. Napisat ću kratku poruku. Novi artikl u TCD. Evo ću da kopiram, da ne bih to sad pisao. Poslaću link koji vodi do samog artikla i sad ću da stavim sliku koja će prikazati ono što u stvari ja nudim. Kad kliknem na dugme Submit post, ja ga pošaljem i dobijem ovo. Ja sam odradio moj prvi dio stream posta. Ja sam postavio jedan post na streamu i zato sam dobio
jedan Versa poen. U opisu ispod stream posta piše da sam ove nedelje napravio jedan post i da mogu dodati još 2 da bih dobio još 2 Versa poena. Ja ću sad napraviti još jedan post. U kome ću samo trenutak da ulogujem mog člana. Ne znam da li je ona to danas objavila. Bila je to ću sigurno ovdje naći. Juče je postala, evo je, dobila je značku Batchcat Racing Star. Ja ću to sad iskoristiti kao stream. Stavim sliku koju sam skinuo i pošaljem post. Mislim da je dovoljno